ja ne mogu da vam kažem dobar dan, jer ko dođe ovde ne osjeća se prijatno. A vama hvala što ste došli i vidim po vašem licu da ste uznemireni. Jesam, naravno, ko nije, ko ne bi bio. Ovo je nešto strašno što se desilo i svi Piroćanci se osjećamo od prvog trenutka sa porodicom devojčice. Jedan mlad život je ugašen, strašno je. Ja sam na bolovanju duže vreme, prvi put sam došla na mesto događaja da vidim da li je nešto urađeno po tom pitanju, jer smatram da treba da se mladima onemogući prilaz reci i želim da pružim svu podršku inicijatorima, pre svega da zaštitimo svoju decu, da se nišava, da ovo korito nišave ne bude toliko puno, znači da se reka, da se smanji taj vodostaj i da ne bi bilo žrtava još. Evo pogledajte, ova, to je moje neko razmišljanje, ova ograda. Da je izvučena do tamo i da na toj ogradi piše kao tamo što piše zabranjeno, to dete bi videlo i ne bi prišlo, to je jedno. Da. Drugo, na mostu, oni mogu da stave video signal, zvučni signal, kad, to treba. Na pola sata, sat pre nego da puste. Ali nisu. Da, duž Niševe, da stave 10 tabli, šta je to za EPS, šta je to za ministarstvo, ništa. Šta je to za hidroelektranu Pirot? Ljudski život je mnogo više znače nego neke pare ili, ne znam, neorganizovanost ili ne znam kako da nazovem sve to, nemar. Ipak treba da uradimo nešto za ovu decu, da ne bude više takvih događaja. Pružam svu podršku, ne znam kako mogu da utičem i da učinim nešto. Evo, te vaše reči su dovoljne za sad. Pa uznemirena sam zbog svega toga. Sam, kažem, prvi put došla da vidim mesto događaja i da vidim šta je urađeno, nije urađeno ništa. Ništa, to me tangira i dodatno, čula sam da je bila još jedna žrtva. Ne želim to nikome loše, ali eto. Nadam se da će nešto da se preduzme po tom pitanju, ljudski je, humano je. Ne znam kako da vam kažem, nisam baš viče na razgovoru pred kamerama, vi se tako Piroćank. Više pričam iz srca. Ne, svaka priča iz duše, prava priča. Vi ste Piroćanka? Yes. Imate rodbinu, porodicu? Naravno, imam i dete. Imate decu? Da. Jel govorite deci da se plaše Nišave kad je velika? Naravno. Nažalost, Nišava je naša ljubav, naša reka. Yes. I sad smo u situaciji, u muci, da se plašimo Nišave. Treba da se menja i to treba zvaničnici opštine da preduzmu nešto po tom pitanju i mislim da su dva života krajnja opomena za to, da ne treba da čekamo nešto više. A bilo ih je još. Bilo ih je ranije, da, znam, bilo je, ali ovo baš nije dobro.